Vikend, subota, zašto izgledam na ovoj kameri bleda kao leš? Danas je onako jedan ultra zanimljiv i društven dan. S obzirom da se vidim sa 4 osobe, ja mislim. Provedem se sa Stefanom do pretine, zatim s Jelenom, zatim idem sa Tinom Apostolovom, nju znam sa Instagrama, ja ona je devojka iz Slovenije i pratimo se baš jako dugo, tako da posle idem s njom na kafu, došla je u Srbiju i s obzirom da je subota, verovatno ću uveče negde ići i nešto ću raditi. Spremam se sad i krećemo. Nađe me za ene je moj ruci, a podla i to ništo mi je roli na ruci. Moja veća noća slave, ja pijam i začekam da prebrnem stru. Tira mi je tapak, ja mu natjera me dama. E, kad bi ovdje našla mesto, to bi bilo idealno. Gdje ja sam upravo skontala da sam ja krenula sat vremena rani. Če ubeđeno je kasnije 20 minuta, jedva parking našla i sad pade kiša i sem u kolima i čekam da Stefan krene ili dođe ili šta god. Malo da zablijem, slušam muziku, najbolje to. 6 hours later. Stefan je došao. Eno ga, eno ga. Gledajte vi ovo, a piše parking rezervisan, 100% za nekog. Rezervisano za direkciju za vodne puteve. Dobar dan, jeste vi direkcija za vodne puteve? Gde ti je kuca? Tako je, nismo, ali vidi, brate. Ode plaćam kaznu, brate. Ona mi je rekla da ne plaćam. Ne. Gde ti je kuca? Unutra, brate. Ja sam izašao, pa mi ona rekla da ću te parkirati. Ajde, idemo u protein. Evo, kućići! Brate, ne jebe lepo, upora. Ćao! Gdje si bre? Pa zdravo! Pa gdje si ti? E, ja prvi put da dođem da bude nešto normalno od stvari. Jako sam srećan, sad ću ovdje isprobam, donala sam brda stvari. I Jelena ću do WC-a, sad smo u Monument. O, lijepo moje. Tu sam kupila neke stvari. Sad smo popijemo od seđe, dali smo da jedemo, ali ne daju mi flavice da bude gore, tako da ćemo da se premastimo. Nije prošlo minut, srknule smo naranđu, idemo gore. Ja inače kad god naručim naranđu, bukvalno srknem odmah i onda sat vremena se češem, ne znam šta da pijem. Zavko, idemo? Ajmo, pričemo. Zdravo! E, ja ću ovu jednu piletinu. Da. I kupus. Njani! Flafi, to ćeš i ti da jedeš. Uzela sam piletinu, ovdje krampiriće, kupus, vodu. Dobro jutro ljudi i dobrodošli u moj novi vlog. Znači sam u fazi šminkanja i idem za Zrenjanin. Inače, juče sam ustala u fazonu totalno da ću da snimim neki video. Jer je bila sreda i to je bilo onako must have. Međutim, ljudi, mene je takav PMS uhvatio. Mislim, ja ono bukvalno vljela u krevet i ono ništa nisam tela da radim, nigde nisam tela da idem. Sam do kraja otišla do Kalemegdana, otišla na kafu, malo bila u prirodi. I evo me danas sa novim videom. I onda sam otišla u Starbucks da uzmem kafu. A s obzirom da sam ja coffee manijak, naravno da sam videla ovu čašu, videla sam ono kao termo za kafu, videla sam tamo skoču da videla sam kafu da kupim. Tako da sam ja to sve uzela. Onda sam googlala po internetu kako se pravi Starbucks kafa kod kuće i evo je, tako da sam sinoć isprobavala, vidim kako će to sve da funkcioniše, morat ću još malo da se uveštim, ali otprilike je to to. No, danas idem u Zrenjanin, zato što mi je mama rekla da moram da se nađem s majstorima i da idem da izbiram rasvetu, to jest lampe i sve što ću kako stavljati. I naravno da se vidim sa svim mojima, iako ću ove nelje morati još jednom da idem. Inače, s kaficom jako valim da jedem ovo, mislim ovo što nije healthy kao neka opcija. Zove se Anđeli, meni se jako sviđa sa čokoladom i lešnikom. I dakle, ovo, kafica, sunce i onako negde bleja,
to je nešto najjače na svijetu. Tako da, eto, to je otprilike plan, dakle, idem sad odmah za Zrenjanin, da onda vam pokažem update šta su još uradili, pošto su uradili još dosta toga, već su postavljeni i zid. E, sad samo da vam pokažem šta koristim za usta. Ovo je drugarica preporučila, inače pre nisam koristila, nekako dorazovka broj 223. Ja koristim neku Aura uglavnom i koristim ovaj za koje mi svi pitate, Aura Velvet Feel 635 je broj. I onda kad se to sve osuši stavim još ovaj Too Faced kao onako da volumenistima. Čekam da plati pišku i krećemo. Zdravo ljudi, Flavko i ja upravo krećemo. I sad ću bukvalno da samo malo sredim auto, da izbacim tu šta imam papire i čuda i odmah ga vozim na servis. Evo, bukvalno ulazim sad u svoju ulicu pa veseljamo da... Ćao, pa ko je Dosio? Gde ste? Ko je Dosio? Evo ti siške. Pa šta se obradovali, ja vam nisam dete. Ćao, ti ljubi. Jesi ponela i servisnu knjižicu? Pa vada je tu. Super, ako nisi. Čevas! Flavi! Pa šta je za bilo? Čekaj, neće ti otići. Neću ti pobeći. Flavi tu sam. Evo idemo zajedno. Šta se ovdje pekalo? Lebac. Mogla bi ja nešto jesti. Kome trebaju viršle, nek se javi kod Helene veleprodaja. Dobro jutro. Mami, ja mi napriš jaja. Kaj ganica, Helena sira? Kako tvrdi, sir s jajima i pileće grudi unutra. Ljavko! Njam. Ne treba mi ta tacna dole, dedina. To pitaju koja je rasa. Idem kala Magdana mi, pitaju me da li je Malteser. Rekao ne, bišon. Rekao da, nego je tata frizer. Moraš da smisliš jedan. Ti treba da imaš one pitanje i odgovori jedno, a ovo drugi kut snimi neki čeni tako neki. Idem opet gore. Svako vlog se prepreda. Da. Ajde sad, ovo je sad već rutinski penjenje. E sad se vidimo, drži bre te! Drži joj. Ajde bre, ja nosim i kafu gore. Uđi me! Ljudi, idemo pokušati kako ovo izgleda strašno. Dobrodošli u moj novi dom. Zdravo! Ovo je sad backstage, kada vam je soba za snimanje, inače. Ajmo, jedan skak, dva, ajmo, malo razgibavanje. Glavni gazda. Glavni gazda. Ovo će mi biti spavaća soba. I ovamo će biti garderober, samo što sad nema soba. Uj, ovo je veliko. Vuna gratis. Tu će da ti se pali svetlo lijep. Ovo je dnevna kuhinja, kancelarija, kupatilo. Opet. Aha, manje, jel? Da, te manje. Tri komada svoje. Da. Zašto mi jedan. Inače, ovdje sam stavila svetla. 1, 2, 3, 4, dole, 5, 6, 7, 8. 9
svetala sam stavila ovdje. Čekaj da vam pokaš kako će da izgleda otprilike. Ćemo vežbati zajedno? Zajedno vežbamo. Svaki dan live treninzi sa Helenom i Katarinom. Da. Da pokupim auto sa servisa. Idemo prvo da operamo auto tu pored. I onda idemo da kupujemo svetla, to jest rasvetu za cijelu kuću. Završila sam sve što se tiče majstora, što se tiče mame i sada idem da pokupim moje sestre Jelenu i Saru. I od kad sam došla s mora, uopšte nismo vidjeli sve tri, uvek smo bile samo Sara i ja, tako da danas cirkus. Alo bre, dobar dan! Šta si to stavila? Sestro, kakav ti je to molerski štit na oči? Alo, nemoj da hejtu što su mi nove naočare. Lorice! Mlade! Ćao! Rolam ovo zlo u tebi je ko Pandora. Rolam s tobom da rolam. Jel ide? Ne, ne. To partijamo na tereme da mafio. Pobeba! Bravo! Kakva ekipa bre, mutlija od BG-a. Dobro, da vam jadamo 3 meseca. Preveć. Ko te voli oko ja, beba voli oko ja. Nje neku za neću svemo šanse. I ti neki fleksi te gaške. Evo moje sestre rođene. Dobre bili čarape, sestru. Mamu ti jebe, ma šta kažeš za ovo? Treba na dobije, znači bila si nervozna. Uče, znaš ti koja je uče bila stanje? Kad će idemo? Kao dete da ima, majke? Znaš kako se... Majke bi se tako brecala. Reci mi potaž, koji je? Patac, stoka krompir. Ima samo taj, jel? Da. A supa? Nemam supa. A daj mi pa šta mi boli da. Potaž? A daj mi pa šta mi boli da. E, pa ja kažem, ti ne moraš da tražiš molere. Ne, ne moraš. Ne, zvrani. Lep. Ljabelin. Sara, nemen. Evo ja jedem potaž od batata. Sara jede moju najomiljeniju salatu u bakati. Ljudi, ovo je strašno. Jelena jede moju drugu omiljenu jelo i od svakog ću da uzmem po zalga. Ajde, nego ova kamera malo snima tebe, ja ne mogu da otvorim usta. Sad smo bliže milionu, a milio mili sam da voleo me. Ćao ljudi, sad sam se razišla sa Sarom i sa Jelenom i onda se vidim još sa Kristinom i to je to, kreće za Beograd i malo do mojih, još malo da pričamo, bukvalno se nismo ni videli kako treba i onda se vraćam za Beograd, večeras idem negdje do grada, tako da, to je to, to je cijel moj dan danas. Dobar dan! Da li ste mi ovo zvanično prvi put u mom vlogu? Znači ovo nije džubra, nego moja stvar. Dobro jutro ljudi, dobrodošli u moj novi vlog, to jest u drugi ili treći deo. Dakle, ustala sam pre oko sat vremena i sada krećem sa Stefanom. Idem sa njim na doručak i idemo nešto da vam pričamo što imamo da vam kažemo važno. Zatim idem na slikanje za Noko i Barbel sa Martinom. Tako da eto, danas vas vodim sa mnom, vjerojatno ću poslije jedan trening, spakovala sam sve stvari u slučaju da mi to upadne u raspored, s obzirom da je petak i mislim da će biti baš haos u gradu, da će biti velika gužva. Tako da, to je to, upravo kreću, hvala vam i sadnjom dante. Ne mogu sve dok je bol, da li mi pogrešan broj da zovem kad mi srce slove. Tu sam
blizu, bukvalno sam već stigla, ali mislim da neću naći parking nikad. Stefan je rekao da ga traži već 25 minuta, a to je bilo pre 25 minuta, tako da ništa mi još nije javio, vjerojatno ga još nije ni našla. I do kraja sam došla u Rajiću da se parkiram. A i što sam tražila tamo parking, još ti sad po Rajićevoj tražim, pa svoje baš. Nađoh 3 sprata ispod zemlje. Evo, posle 30 minuta pošačenja, stižem. Ono su nam sad upravo posle. Bratić, ispoštujem, dobro. Da ispoštujem ovdje. Isto. Izvolite. Tarak. Čekaj, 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 nije isti. U stvari šta si tam kaži, gledajte. Ok, sad ćemo da mi ispričamo o Pitch Perfectu, tačnije i realno pričam način brendu na Balkanu, koji je praktično sad lansiran, jel? Da, da. Moram sam da kažem da sam jako ponosna, pre svega na Stefana, s obzirom da je ovako jedan projekat sproveo u delo, to je čak i pre nego što je izašao je napravio pravi boom i da sam jako ponosna prvo na njega, što se osmislio, što se tako angažovao. Realno priča, ništa od ovoga ne bi izgledalo stvarno ovako wow, da nisam imao stvarno dobre predloge s Katarine strane. Da, dakle, Pitch Perfect, ovo je tek početak, ovo je prvi proizvod, to je više proizvoda, ali glavni proizvod je protein. Ali, dakle, pored toga, pored traka, ovo će onako biti cjelokupni jedan ženski brand i bit će, pored proteina i drugih suplemenata koji su velike važnosti za žene. I koji ti je najlepši protein sada, ali znači bez preterivanja, ne sad zato što kao Pitch Perfect. Evo ovako, znači Stefan kada došao uopšte na ideju tu da to krmi protein i sve to, meni je to bila skroz cool ideja, ali realno ima toliko bez veze proteina na našem tržištu i generalno ja sam uvijek koristila 1-2 proteina od celog asortimana i od svega što sam ikad probala. I samo sam se ovako brinula jer ja sam tip koji neće u životu nikad reklamirati nešto iza čega me stoji i nešto što se meni ne sviđa i što ja generalno ne koristim. Tako da sam se brinula da taj protein, eto, bar da može da prođe ono, kako sam bila pozorila, aj Stefan, samo napravi nešto da bude jestivo. I sam se brinula da bude kako treba. On meni kada je poslao taj protein, ljudi, prvo, se vidjet ćete sami, prvo na miris, kogod to prvo da se susretne sa tim mirisom, već je savršeno, a ukus, bez preterivanja, najljepši protein koji sam ja do sad probala. Mislim, čokolada, lešnik, toliko je pun, toliko je brutalan i sopstvenima i u šejpu i apsolutno sam najsrećnija što je to tako, što ću koristiti, što je to. Tako da, ono, baš sam oduševljena što se tiče tog dela i onda je ovo onako baš prava priča. Se zove najjača stvar od svega je što ima gram ugljenih hidrata i tipa gram masti na mericu, što je apsolutno ništa kada se uporedi sa nekim drugim, da kažem, brendovima, tako da... Zašto je stala muzika? Baš ako je moment, brate. Jedna jako bitna stvar, dizajn ovog proteina je nešto najlepše na cijelom svijetu i to je totalno u mojom filmu. E, tu ste ti dizajner, ono, bukvalno 100%, ja sam bukvalno bio fuzon. Dakle, Kaća je rekao da hoće da bude rozo sa belim, da ima breskvicu i da bude čokolada lešnik. I ja kad sam dobila to ovako, ja sam rekla, to je to. Okej, ostavit ću vam link sajta ispod, tako da možete sve da pogledajte. Sajt je live, tako da možete vidjeti sve proizvode. Nadam se će vas dopasti i to je bilo to. Hvala vam što nas pratite, zapratite i Stefano Coach. Dobro, Dženja. Čekaj, ja. Upravo sam stigla po fotografa i sad idemo na Beograd na vodi da radimo slike za Noko i Barbas. Ej, tu sam ispred. Ajde, evo mi izlazim. Ćao. Ćao. Evo ide autobus. Ajde. Ćao mi to da uvijemo. Eto da. Čekaj da skinemo ovo. Desi, a vlogo je. Da, naša današnja lokacija za slikanje. Patike su mi ostali u čukolima kako sam imala slikanje, tako da sam se išla ovako.
Dobro jutro, dobar dan, ljudi moji. Upravo sam krenula na trening. Idem da odradim posljednji trening za ovu nedelju. Verovatno će biti opet trening nogu. Situacija je ovakva, jedem narandžicu i editujem najnoviji vlog. Nedelja popodne, 4.26 i od kad sam ustala imam tako neku veliku glavobolju i tako sam sva nikakva i stomak me boli i sve me nešto stigla. Kad sam izašla u grad pa moguće da izbog toga manje sam spavala, pili smo neko vino i sad sam tako sva spremna za krevet, bukvalno ni za što drugo. Eto kako sam ovih dana stalno bila u nekoj žurbi, vamo tamo i non stop sam snimala iz kola i tako od svuda vlogove. Htjela sam samo onako malo još da kažem neke stvari koje nisam uspjela preko vloga, sad kad sam editovala sam vidjela. Posljednjih bukvalno 4 vloga sam konstantno bila za Zrenjanin i mislim da se konstantno dešavaju slične stvari. Sada malo češće moram da idem tamo, s obzirom da su u toku radovi i da moram sve da ispratim kako šta funkcioniše, šta treba da se nabavi, šta treba da se dokupi, šta treba 100 čuda da kažem da će svetlo, da će ovo, da će ono. Eto, kao što ste mogli da čujete, sobo za vežbanje će biti gotovo već kroz jedno 3 nedelje i dosta toga će biti gotovo. Ja se zbog toga posebno radujem zato što to znači treninzi sa mnom, treninzi live, challenge, vežbanje, tako jedna dobra priča zbog koja sve to i pravim. I iskreno ja dočekam da vidite kako će to sve izgledati i šta će to sve biti. A druga stvar, kada sam pričala sa Stefanom što se tiče proteine, što se tiče svega, skontala sam da uopšte vam nisam pokazala kako to izgleda. E, kao što ste vidjeli već na Instagramu, Fit Peach Whey je pušten u prodaju. S obzirom da me već dobro poznajete, znate da je ovo pakovanje tako ja. Bijelo sa rozim, čokolada, lešnik. Najjača stvar od svega, kada ovo kombinišete. Bukvalno je najlepši protein koji sam ja probala, bez preterivanja. Pogledajte vi ovo savršenstvo. Ja bukvalno mislim da proteklih godina, dve, ne znam, kad sam posljednji put popila protein posle treninga, osim da nije kao, tako kao u smutiju sa bananom i sliče stvari, nisam više bila u tom gasu kao na početku treninga, a moram da popijem mericu proteina, znači se kad sam prvi protein sebi kupila, mama nije padalo na pamet da mi kupi apsolutno protein, i ja nju namolim nekako da mi kupi onako kesticu za 150 dinara, ono, hladit će mi se kafa, ubit ću se. Hvala. Nisam htjela da ga popijem nekoliko dana, zato što sam čekala leg day i htjela sam kao sad ću ja da uradim dupe, sad ću ja onako da pumpa pa ću onda tek da popijem protein, kao neću kada radim ruke ili kao nešto slično, kakav budala. Onda nakon toga kad me pan sport pozorisao, stvarno sam ono, pila protein svaki mogući dan, nema boga da uradim trening da ga nisam popila, da ga nisam ponela i slično, a onda me taj gas nekako pustio i stvarno ga nisam koristila uopšte, dok se ovo nije pojavilo, tako me vraća u taj neki vibe sad onako nosim protein na trening, pa kao mučkan kad uradim, pa se teglim i pijem. Stvarno mi je nekako onako baš top, ukus je prelep, ja sam bukvalno oduševljena, tako da sigurna sam da kogu god bude probao, kogu god bude poručio, da se neće pokajati i da će vidjeti sve o čemu ja pričam. To je to, ljudi moji, sljedeće nedelje očekujte malo više recepata, malo više treninga i svega toga. A sad sam onako sva, pogledajte što sam obukla, stavila grejače na noge, skuvala kafu. Ušuškala su ovo mekano, sedim za kompjuterom i bukvalno samo ovako od kad sam ustala. Inače ove nedelje sam imala 5 treninga, pokidala sam se, vjerojatno sam i zato malo onako sor, što bi se reklo, odnosno sva podupalo mišiće i sva sam ono... Tako da, to je to, bacam se na edit i gledamo se bukvalno za 3 sata na YouTube. Ćao!